Sutra i preksutra dobit ćemo jednu količinu vakcina koje ćemo dati građanima Niša po spiskovima i po tajmingu, redosledu koji će nam dostaviti Ministarstvo zdravlja. To ćemo sutra uraditi na tri punkta u kliničkom centru, isto to ćemo uraditi i preksutra. Tako da mislim da će u vremenu koje je pred nama veći broj vakcina koje stiže biti u vrlo kratkom vremenskom intervalu dat građanima Srbije, znači da će biti vakcinisani i da će se epidemiološka situacija postepeno popravljati. A epidemiološka situacija je nestabilna. Vidite da broj fluktuira oko brojke od 2000, što je prilično veliki broj zaraženih. Juče je profesor Tiodorović bio u Vranju zbog jako nepovoljne situacije, 89 novozaraženih u prethodnom danu koji su bili tamo, i nije vreme ni za opuštanje, ni za popuštanje mera. I zato još jednom apelujem na sve i molim sve da se pridržavaju mera koje donosi krizni štab, da se nastavi proces vakcinacije, da se prijavljuju za vakcinaciju, jer je to zaista jedini način da izađemo kao pobednici iz ove borbe.